Odbojkaška reprezentacija Srbije eliminisana je juče sa evropskog prvenstva u Bugarskoj i Italiji, pošto je u četvrtfinalu poražena od Francuske sa 1-3. Ovo je drugi put od 1995. da naši najbolji odbojkaši neće igrati u borbi za medalje na prvenstvo Evrope. Selektor naših odbojkaša rekao je da je Francuska igrala bolje tokom većeg dela meča, osim u trećem setu, i da je to otprilike rezime cele utakmice. I u tom smislu mislim da moramo da napredujemo, da jednostavno se naučimo da igramo pod pritiskom, da se naučimo da igramo protiv boljih od sebe i da se naučimo da jednostavno ne predajemo do kraja, bez obzira što su se stvari iskomplikovale na terenu i što nam rezultat ne ide u korist. Odbojkaše Srbije u narednom periodu čekaju kvalifikacije za olimpijske igre sledeće godine.